lijepo što je Sloba to uradio, ja sam rekao ružno. Ali, pomalo je nelogično, žena koja 4 puta traži razvod, koja nije, ja razumem da je nju posle 10, prvo kad te se sve desi, ovo povređen si, ne znaš gde si, ne znaš dođeš pol godine sebi, ti se za 10 dana smuvaš s bivšim dečkom, koji je znači sve vreme bio tu, ili na Viberu, Viberu, ili na onaj WhatsApp, taj je bio tu, nisi ti mogu se negdje ti, e Andrija, aj se smuvamo. I kao, evo, hoću, ja nemam preća, posla smuvaću, skjesto, je dva sam čekao da mi se vratiš. Pa nemoj me zajebavati. Znači, činjenica je, ne, nije isto, zašto je ovo javno i sve to, ali nisi ni ti, devojko, moralna. Da ja nisam toga. Rekla, evo, mogu da daš mi da ti ne prekidaš. Moralne prilike, ja brato, mi valjao puni srećna, dobila si razvoj. Da. Dobila si razvoj. Vidite da je skinula bedu s vrata, bolje na vreme neko kasnije i da smo žrtva mi, jer mogu da slušamo sve ovo zarad rejtinga. Sako si ti bila sve vreme zaljubina u Andriju, o njemu nisi govorila. Pa to je gore nego što ovaj priznao da se zaljubio u Lunu. On nije priznao odmah. Ja sam došla ovde. Pa priznao je posle 10 dana. Priznao je kad mu je mama došla. Bio je sa njom 2 nedelje krijući se u WC-u. Kako mi da znamo da ti nisi bila sve vreme zaljubina u Andriju? Slušaj me. A dobro, to ne možeš da znaš. A ja ti govorim činjenice koje mogu da vidim. A šta ti možeš da znaš? A dobro, ti u tvoje... Pa vidim kako znaš, zato ti sam. Lepo sam rekla da je, ja sam došla ovde. Tebi, Andrija, nije avantura, nego velika ljubav. Ti podriješ veliku ljubav, Andriju. Nemoguće je tako velika ljubav posle tog emotivnog kraha, ludila, umiranja. Odjednom velika ljubav. A izvini, kako može... A izvini, kako može onda odjednom velika ljubav između njih dvoje? Velika ljubav ste rekli da vam brak bio ne, ne, između njih dvoje, kako odjednom velika ljubav, ne razumem. Prijaliti, zaljubili se, bolje me dupe, to će... To je okej, to je okej. Pa ti braniš Slobodan i drugi razloga. Ne brani ga, rekao sam mu da ne može da se to radi. Ne može da, tu nema nikako opravdanja. Ali ja sam sam rekao da to ne može. Ja njemu ne držim od...